Radnički je sada prvi i svi će pucati na Radnički, do sad su pucali. Tako da sve ovo što si ti stvorio u slučionici i na terenu je nešto što će nadalje biti veoma značajno. Nekoliko reći o jučerašnjoj utakmici. Ja sam sa Đunićem kontaktirao sam još sa nekim ljudima, jer neko naše pravilo novinarsko je da se koristi više izvora, da li je Đunić pošto je u Radničkom pa da on govori na jedan način. Koristio sam 3-4 izvora i svi ti izvori su rekli ono što je bila suština, a to je da je Radnički od prvog do poslednjeg trenutka bio zreliji tim, sigurniji tim, i ja sam strepeo, ali oni svi su govorili da će Radnički to dobiti. Ono što sam želeo da akcentiram, ja sam napisao ono, Bože mili, kud sam zašao, noć me stigla u tuđini i tako dalje. Radnički je primoran da ponekada parkira autobus nasred sela, da igra u onakvim uslovima kakvim ima, i ono što je jako bitno, dugo pričam, da ste i to elaborirali, da je i to sada nešto potpuno obično, se ne osvrćate više na ta brda, na ono okolo gde je ko, jer je to moranje. Pa tako je to, to smo negde davno... Ne znam kako ste se osjećali kad ste došli tamo. Pa dobro. Bilo je i neuporedivo gorih terena. Pričamo o terenu, samo kao terenu. Ne, ovo ambijentu. Ambijent, pa dobro. Eto, tu smo gde smo, to smo 100 puta ponovili. Šta ćemo? Mislim, sad mi moramo ići korak po korak, moramo razmišljati kako ćemo, eto, u ovih 9 utakmica da to čemu vi pričate, pod znacima navoda, izbegnemo, da odemo dalje, da napravimo korak dalje, da ne bi Radnički igrao, kažemo, to sam rekao na početku, u takvim uslovima, i da bi doveo neke neuporedivo ozbiljnije protivnike i da bi otišao da igra na uslovnim objektima, normalno, što sama liga nosi. Tako je, kako je, kažem, opet, mi smo kroz ovo negde i navikli i, eto, nalazimo se, igramo. Pored nas i Jagodine, uglavnom su to i Paraćina, eto, uglavnom su to neki objekti koji, eto, po meni ne znam, Dubočica isto, ali loš teren. Da, loš teren, ali Dubočica, eto, kaže da će dobiti taj novi objekat i treba bude tako, i to mi je drago. I drago mi je da bude što više takih objekata i da se igra u neuporedivo boljim uslovima, da bi se kroz to video kvalitet, da bi normalna stvar. Ne pričamo mi ovde, da ne ispadne da mi kukamo stalno što idemo na neki teren ovakav ili onakav. Svi će reći vama i njima isto, to nije, a drugo, kvalitet fudbala i same igre zavisi pre svega od toga kakav je teren, znači ne može se igrati po nekoj livadi, ali dobro, mi smo to pregurali juče, nije teren juče bio u toliko lošem stanju, korektno je to moglo da se odigra, ali eto, imamo još 4 gostovanja, imamo situaciju... A još malo o toj utakmici. Pa evo, kažem, utakmice juče... Kao što ste rekli, mi smo imali imali smo kontrolu, videlo se da smo kvalitetnija ekipa. Mi smo napunili sredinu, imali smo dosta igrača. Pa dobro, oni tako igraju generalno. Izašli su malo tu dok su mogli agresivno, išli su onako dosta, probali su čak nekim presingom visoki da nas iznenade. Mi u početku onako, možda smo imali malo sporiji ulazak, ali već je negde 15-20 minuta smo imali totalnu kontrolu, imali smo i u prvom delu 3 baš izrazite šanse, nismo ih iskoristili. Prvo Tomović, pa Stojković, pa onda na kraju Vlajković, da je ono pogodilo lopte igrača čiz gol bi bio. I onda imali smo dobar moment za nas da smo odmah dali gol u 47-8 minutu i onda se tu već nije postavljalo pitanje. Stvarno smo imali totalnu kontrolu i posle drugi gol i još neke situacije da bude ubedljivije. Sve u svemu, ono što mi je jako drago da smo posle Temniće jedne 2 utakmice gde nismo po meni baš izgledali najbolje, što je možda negde bila posledica tog pražnjenja i svega toga što smo konstatovali. Objektivno pričamo, imali veliku sreću da dobijemo u 96. minutu tamo Dunav, posle toga dobijemo taj derbi s Orionom sve u 3 dana i u ove 2 utakmice, ova 2 gostovanja, objektivno pričam opet da sam se dosta pribojavao tih utakmica i ovog prethodnog gostovanja i ovoga, i negde sam igračima rekao, a juče sam rekao da sam siguran da ako ovo preguramo da će to biti to, i tako je bilo, oni su to prepoznali i stvarno odradili onako kako treba.